Pozdrav svima ljudi, prije svega što počnem ovaj klip, hoću da vam se zahvalim. Hvala vam mnogo što ste mi dali toliku podršku i toliki vjetar u leđa da počnem da snimam za YouTube. Hvala vam na 1000 pretplatnika koji smo dogurali za samo jedan dan. Pa da počnemo. Dakle, danas prvi video će biti FIFA 19. Snimat ćemo kao što sam vam pričao od FIFA draftova do Division Rivals šta ja znam, do raznih karijera, pa onda će ostalo biti vlogovi i ovo ono ostalo. Iskreno, malo mi je čudno kako se ovako snimam, nikad to nisam radio, ovo je prvi put, tako da nemojte mi zametati ako bude nekih grešaka ovog onog. Ipak ovo sve radim radi vas. Onda bez veze da, samo da vidim da su se neki igrači ovdje prodali. Kao što vidite, nemam neki baš ogroman broj coinsa, ali to će se promijeniti. Također pokazivat ću vam kako da snajpate igrače, kako da brzo zaradite coinse i tako neke stvari. Onda da počnemo. Mislio sam da prvi ovaj video bude FIFA Foot Draft, kao što će biti. 4-3-3, 3-4-3, po mene najbolja postavka 4-3-3. Radit ćemo tri ikone za početak. Zar može bolje početi video? Prije svega da vam kažem, radit ćemo razne tipove food drafta, tipa od engleske do španske do francuske lige. Radit ćemo tim ovog kola, tim ovog, tim onog. Tako da bit će vam veoma zanimljivo, ja se nadam. Sve na svoje ideje koje imate pišite mi dole u komentar, kako bi ja mogao da počitam, da napravim neki video na tu vašu temu, na vaš prijedlog. Ovdje mislim da ću uzeti Linekera ili možda Litmanena, pošto mi neće doći neki dobar kem. Ajde, nema veze, uzet ćemo znači Litmanena ovdje. Gledat ću da mi vezni red i odbrana budu Englezi, ali vidit ćemo sve kako ćemo. Napadač Cristiano Ronaldo 96 rating. Mislim da ovdje nema potrebe da nešto drugo gledam, Ronaldo uzimamo. Desno krilo Messi. Za sad je ovo jako dobro krenulo. Del Piero će se ovdje ubaciti perfektno. Da vidimo kojeg ćemo dobiti veznog igrača. Imamo Modrića. 99 Modrića. Mislim da će ovo biti možda 94 FIFA squad. Koga bi mogli ovdje ubaciti? Možda malo bolje da se možda s njima slaži. Sad ćemo provjeriti. Po meni iskreno nijedan od ovih se ne slaže toliko s njima, kao ako sam ja dobro vidio, ali ćemo uzeti zbog rejtinga Emre Cana. Idemo na odbranu da vidimo Pikea, naravno. Sad bi bilo super kad bi došla neka ikona, ali neće. Uzet ćemo čisto onako zbog rejtinga Marquinhosa, mada mislim da će nam doći posle neki bolji kem. Golman, uzet ćemo Neuera ovdje, ali sam slučajno kliknuo, tako idemo. Evo Lehmana. Lehman će biti na golu, to će biti super za chemistry. Za sad je dobro, za sad dobro ide 88, imamo još puno igrača, mislim da bi mogli doći do nekog dobrog ratinga. E, ovdje da Costa je najbolji. I kad bi njega ubacio, on bi se puno, puno dobro slagao sa Emre Canom, njeg ćemo uzeti, ima najbolji rating. E sad, problem je što ja ne znam koga ću uzeti kod drugog odbranbenog. Ali, uzet ćemo ajde opet zbog ratinga Robertsona. Već je 93, znači rating. Možda čak uspijemo 194, ali mislim da ćemo moći 100%. Ovdje mi iskreno, možda Bonucci, ali ništa, ovdje special nije, tako da gledat ćemo samo rating. Van Dijk. Slagat će se super s Andersonom, mislim da ovo baš ispalo top. I kad bi zamijenili ovu dvojicu, 89 i ovo je za sad top. Iskreno, već mi ovako ekipa izgleda savršeno, ali možda se može još nešto bolje ubaciti. Vidit ćemo, Farfan, najbolji zbog ratinga. Malo su nam sakrinili malo loši igrači. Mislim da će ovaj video baš dugo trajati, ali ću probati da ga skratim. Samo da ubacim najbolje isječke iz utakmice ovo ono. Ronaldo 97. Ronaldo 97. Pa kojeg Ronalda ćemo sad? Jednog ili drugog? Iskreno, ja bi nekako ostavio Cristiana. Nek ostane Cristiano, pa ću mu ubaciti posle Ronaldo. Ali evo i Ruda Gulita.
Iskreno, jedini igrač kojim znam da igram savršeno je Rutgulić. Znači, jedini napadač kojim bi mogao i tu nema nikakve dileme. Znači, ovo mislim da će biti jedan od najingolan. Pa, ljudi moji, može li ovo možda biti 195? Možda kad bi, možda da ubacim ovako. Ajde da vidimo šta ćemo dobiti još. Nadam se da video neće trajati predugo. Bilo Sterling 96. Pa ljudi dragi, šta je ovo? Ljudi dragi, šta je ovo? Više volim Messi. Dybala 92. Mislim da su ovo dosta... I Dybalu kad bi ubacio ovdje mjesto, dobili bi plus 3, ali nema veze, idemo da vidimo. Mislim da će ovo biti 94 mena. Idemo njega. Ovo će biti 100% 194. Ja se nadam da ću možda nekakvu chemistry da napravim. Idemo brzo, ajde Marquinhos, to Sterling. Za sad je 92. Slučajno. 92 je i dalje. Dybala će tu ući umjesto Farfana. I 93 smo. Ali opet, mena mi je puno bolji sa 94 od Dybala je ovdje. Ali Dybala bi volio imati u ekipi. Znači, prvi put, iskreno vam govorim, prvi put ovako, evo, 194 za sad. 94 za sad. Sad ćemo mi to ovako napraviti. Možda mognemo čak i 95. Iskreno, rekord mi je do sad bio 94, nikad nisam uspio 95, a možda baš prvi put s vama sad uspijem. Znači ide ovaj ovdje. Gulit će ići ko 94 ovdje. Ovaj će ići ovdje. I sad, da izbacim Jesus na vas i da ubacim Dybala. I Neuer. Znači, i dalje smo na 94. Možda se može nešto popraviti ovdje. Bilo bi savršeno kad bi moglo, ali mislim da ne može. Ne. To je to. Znači, 94 smo napravili. Možemo li šta ovako ovdje promijeniti? Mislim da ne možemo. Možemo ovako. Ovo će već biti 92. E sad, mogu bi ja možda promijeniti kad bi ubacio Rudgulita ili Ronalda. S Ronaldom ne bi mogao. Ali tipa, kad bi ubacio Dybalu na desno krilo, on bi se slagao super sno. Ali nema veze. Vidit ćemo koji će nam trener ovako dati najbolji chemistry, zato ja džaba ne gledam. Evo ovako, 90, a uzet ćemo Rafa Benitez, onako najdraži. Dakle, prvi foot squad rating 187. Uspjeli smo 94 team rating, ali nismo uspjeli Team Chemistry 100. Iskreno, mogao sam nekako napraviti, mogao sam bez problema napraviti 100, ali mislim da je ova ekipa puno bolja, negdje ubacujem tam Dybalu, ovo, ono, tako da ćemo krenuti za sad s ovom ekipom, a posle ćemo mijenjati. Nadam se da će vam biti dobra utakmica, da nećete imati nikakvih problema, s tim samo da ja isključim zvuk, FIFA da vam ne bi smetalo, samo sekunda. Samo sekunda, posle ću ja ovo sve napraviti, znači FIFA ćemo da je ovako mute. Posle ću ja ovo izbaciti naravno u klipu. Crveni ili ovi dresovi, mislim da su crveni dresovi meni nekako ljepši. Ne navijam za Real, ali su mi nekako ovi crveni dresovi najljepši. Da vidimo pred koje igramo. 85 rating, chemistry 61, mislim da će nas ova utakmica samo izbaciti. Mislim da će nas izbaciti zato što ima premal chemistry, mislim da ćemo morati ponovno da biramo nekog drugog protivnika. Ako bude tako, ja ću ovo samo skipat u... Da, izgubili smo lafu konekciju, ali to je neki FIFA bug. Kad je manji chemistry od 84, čini mi se, ako je kod mene preko 90, nećemo moći igrati, samo ću izbaciti. Mislim da sad već video traje neki 10 minuta, mislim da je možda malo i previše, ali mislim da će vam biti jako zanimljivo. Iskreno, imam puno problema sa joystickom. Jako je zeznut jer je onaj najobičniji. Bukvalno, činim se da mi je cijena neđe od 5 eura, 9, 10 maraka. Evo je ekipa s kojom bismo mogli igrati. Mislim, ova ima Jašina na golu, Maldinija, Roberto Carlosa, George Besta, Ronaldo 99. Ovo će biti dobra utakmica. Ali evo, izgubili smo i s njim connection. Ovo ću ja sve skipovat u... Sad ću ovo da skipam kad budem tamo kratio video. Da džaba ne gledat, ovo nema potrebe. Da li ćemo imat sreće treći put da nađemo protivnika. Šta sam pričao ja? Joystick me puno zezao. Bukvalno je onaj
najobičniji. Sam da vidim ovu ekipu. E, ovo je ekipa s kojom igram. Aguero, George Best, Del Piero. Zanetti, Maldini. Ovaj čovjek ima prejaku ekipu. Prejaku ekipu. Joystick me malo zeza, imam problema s njim, ali uskoro dolazi novi. Djevojka mi je kupila joystick. Kao poklon za 3 godine. Naše veze. Eto, ako vas i to zanimalo. Krenuli smo igrat. Znači, najviše volim igrat na kontre. Nisam neki dribler, ne znam rad neke finte. Nadam se da se neću nervirat pred vama ovdje, jer ne bi to volio nikako. I tipa, možda ću već početi sada se nerviram, smo bez veze primili gol, znači u drugoj minuti primamo jako glup gol, mislio sam da će ovo Van Dijk kod šale da izvuče, ali eto nije. Ne znam, nekako mi bude zanimljivije kako primimo gol, jer ga možda podarom, šta se, nikad se ne zna. Imamo jako dobru ekipu, mislim da ovo možemo nadoknati bez problema. Ide Messi, ostaje u duelu Messi, ide jedan dobar ubačaj, Cristiano Ronaldo. Smanjuću, samo ću ubaciti isječke iz ove utakmice, moram vam priznati da je jako teško da se koncentrišem na igru dok snimam, i da će mi to biti veliki problem, ovo je ostaje, da će mi to biti veliki problem, ali eto mislim da ću se s vremenom naviknuti. Ide Modrić. Ide Modrić. Stvarno nekad ne kontam kako imaju 99 pas, ovo ono, a dodaju tako ružne lopte da je to nevjerovatno. Nisam neki igrač FIFA, ali znam igrat ono solidno. Tipa, dobro, nisam primio, izvuk smo korin. Znam igrat jako dobro, FIFA najbolje igram na kontre, ali što se tiče neki finti, ovo ono, to ne radim nikako, ne volim igrat s tim, dosadno mi je, ali ako hoćete naučit ću nešto i... Nešto i oko tog. I samo zato što snimam, pravim ovakve igrače, stvarno ne igram ovako loše, iskreno igram puno bolje. Ali znate kako, nemam nekog doživljaja kad je isključen zvuk. Morao sam mutat da bi me vi dobro čuli. Ajmo, da počnemo igrat. Nije zanimljivo da nas svako deru. Ajmo Litmanen. Možeš ti to izdržati. Ajmo Modrić. Jesi li 99 rating ili nisi? Nek' braća Hrvati budu zadovoljni. Ajde Ronaldo! Kornir ako ništa. Ići ćemo tu na skok. I ovu bi... Jako loša makasce Cristiano. Bila bi baš sramota da tipa izgubim prvu utakmicu, a snimam. Ali nema veze, ako izgubim opet će izaći ovaj video. Svejedno, nije meni u cilj da ja samo pobjeđujem ovo ono, nije problem snimiti ako izgubim prvu utakmicu. I ovu pojma nemam kako je njihov aut, mislim da je moj, ali ajde da malo stisnemo, da vratimo ovaj rezultat. Nije okej da gubimo 1-0, pak smo mi sportala se. Ajmo Litmane, ajmo Emreća. Jao. Stvarno grozna igra. Ali nema veze, popravit će se to. Moram se malo naviknuti ljudi, prosite. Pišite mi još dolu u komentare kakve bi food draftove volili da radimo. Da li biste možda volili da napravim tu ligu što ste pričali o njoj. Evo, dobre šanse. Karijeru, nije ligu. Samo recite s kojim klubom biste najviše voljeli da igram. Koga da dovodimo, mislim da bi bilo jako zanimljivo. Pogotovo mislim da bi vam bilo zanimljivo da kupujemo igrače u online. Samo sekunda da ne primimo drugi jer smo onda gotovi. Mislim da bi vam bilo jako zanimljivo da kupujemo igrače za moj FIFA team. Trenutno cijela postava mi se sad sastoji od Barcelone. Sam Ter Stegena, njega još nisam kupio pa nemam još 50.000 za njega. Mislim da bi mogli mijenjati, napraviti neku balkansku ekipu, šta ja znam. Jako loše igram, zato što ne mogu da se koncentrišim na pričanje i na igranje. Ili ova jednostavno bolje od mene, šta ja znam. Ali nije. Ali ćemo mi primiti drugi gol i mislim da smo ovdje... Ma može se ovo prokrenuti još, može se prokrenuti, što se ne bude. Ajde. Glup gol skroz. Ali nema veze, idemo mi prokrenuti ovaj rezultat. Malo prije sam
dok nisam snimao, došao sam do one treće utakmice drafta. Čim sam uzeo da snimam, ne mogu da uradim ništa kako treba. Ovo je offside, vidio sam, zato se nisam ni uzbudio. Do treće utakmice sam malo prije došao, čim sam uzeo da snimam, evo, na prvoj utakmici gubim. Ali ne, evo greške njegove. Evo greške njegove i evo Mesija. Dobra lopta, ajde Modrić. Neće, slobodno ako imate neke ideje, sve što vam padne na pamet, slobodno pišite, pročitat ću dole sve vaše komentare. Nadam se vam neće treba dugo da editujem ovo, pošto iskreno i ne znam editovat kako treba. Možda ću to na početku ličiti na neku splačinu, na nešto bez veze. Van Dijk tvoje, pike, pardon. Možda će izgledat loše, ružno, šta ja znam. Ali nema veze, polako, vremenom tek smo krenuli. Ne može to biti odlično, a tek smo krenuli, pa ja. Najbitnije mi je da... Dobar, Lehman. Najbitnije vam je da vam je zanimljivo dok me gledate. Da malo ubijete dosad, da se raspoložim. Vjerovatno gledajući ovako kako ja gubim 2-0. Ajmo pike. Ima jako dobro odbran. Dobro se kriječe s igračima, ali evo sad dobro dobiti. Ajmo Emrečan. Ajmo Emrečan. Ajmo Emre. Aaaaaj, kako igram, isto neki amatir. Znate ono kad na PES-u na FIFA stavite, ono beginner. Ema mašća da igram isto tako. Ajde, Lehman ga je dođe kod tu. Isto tako. Mislim čak da bi oni bolje odigrali od mene trenutno. Bukvalno nisam imao dvije akcije kako treba, je dva šuta na gol. Čak i odbranu igram inače, ekstra je odbranu igram bolje od napada. Ajmo se sad smijati zašto sam primio dva gola. I nisam ništa uradio u obrani, da sad, ali ne ja vezi. To je sve do videa za to što snimam. Ajmo Van Dijk. Modrić. A nije on bio toliko bolji od mene, pa je li tako? Evo dobri šans. Mislim da ćemo izbaciti neke igrače na... A ja petljam, ja igram isto Barcelona. Hoću da uđem s loptom u gol, a ne može. Polo vrijeme. Mislim da ćemo sad izbaciti neke igrače, jer jednostavno ne ide ovako. Ubacit ćemo mog Rudigera. Znam da imam Ronalda. Izbacit ćemo Messi i Sterlinga. Znam da imam Ronalda koji ima bolji rating od Rudigera. Ali jednostavno ja bolje igram s Gultom. Da mi je da postignem ova dva gula, ali sramota ćemo biti ako izgubim prvu utakmicu 2-0, snimam. Nije okej nikako. Mislim da će Ruto pokazat zašto je. Ubacili smo i Sterlinga, tako da... Ima ko da... Tačno bi zašao zirce, ja sam primio ovaj gol. Ko ona djeca. Idemo. Idemo, Rudi. Loše. Imamo Sterlinga da prodrijemo na krila. Evo dobri sa čansi. Evo dobre šanse. Ide Del Piero. Aaaaaj, znači vidio sam i kako ide onom gore. I kako ja zakucam u gol, znači vidio sam. Ali očigledno mi treba di optre. Robertson će to zatvoriti bez problema. Idemo pikima, nisu dva gola, ništa možemo to dati za 10 minuta. Ajmo sa Sterling, oduvaj Marcela. Ajmo Sterling. Ne znam jesam li jednom da sad prešao u Marcela. Ali stvarno. Prečka. Mislim da me je prečka ostavila u životu sad. Mislim da je prečka zaslužena za to što igram i dalje. Idemo Sterlinga. Ali kako ja ne mogu da dam jednu loptu kako treba? Ala bravo. Pa će meni ništa učugo. Ajde, Rud, sad na prvu glavu. Dobra, tvoja. Kornir. Još jedan kornir. Sad ću prodati s dodavanjem, možda ću ga malo trznuti. Dobra. Dobra, ali ništa. Dobra, ali ništa. Ajde, ne smijem sad na kontru, ne smijem sad na kontru. Bravo, bravo, Litmane, najmo idemo brzo. Treba nam jedan brzi gol da bi se vratili. Treba nam jedan gol. Ide Rud, dobra lopta, Emrečan, Sterling.
Da bi imao šansu, ali ja ne znam dat go. Možda me trimate. Sterling opet sam. Ide Sterling. Ispravi grešku. Emre, go hoću. Stvarno, dok nisam počeo snimati, igrao sam super. A sad me neće. Ali evo, već vidim da sam se malo opustio zato što u drugom poluvremenu sam puno bolji od njega, puno bolje igram odbranu i puno bolje igram i napad i puno bolje, ma puno bolje sve igram u drugom poluvremenu. Idemo sad rod gol. A, što ovo nije prošlo? Ma već sam i ovo vidio gol. Već sam i ovo vidio gol. Ovo može biti zeznuto, moram uzeti ovu loptu. Treba nam jedan brzi gol, 65. minut. Oh. Sreća pa korir. Baš me nekako neće, nemam nikako. Ne znam, fali malo sreće, fali malo sreće i fali dva gola. Ali evo, možemo možda sad napraviti neku kontru, dobru. Rud gulit. Ide Sterling. Sterling prešao je prvog. Al katastrofa dodavanje, ja ne mogu dodat lapti kako treba. Ne znam, moram dat gol uskoro. Ako hoću da se vratim. Ajde, nek me bar pobjedi na produžetke, pa meni će biti sramota što sam izgubio prvu utakmicu. Da barem dam jedan gol, ajde, da vam bude zanimljivije. Nije fazon ovako. Nije fazon izgubiti odmah, ali evo možemo možda sad neku kontru. Mislim da možemo. Ma ne možeš prijeći Marcela, u tom je problem. Mogu bi ja dat gol, ali da ne je njihovog Marcela na terenu. Ma brani. A sad idu one moje kalkulacije. Ako bi možda dao gol do 80. minuti, možda mogu dati još jedan do kraja. Prepašće se on pritiska. Šta bi ja mogu uraditi? Možda gulitat za Del Piera i Del Piera ubaciti Ronaldo. I ubaciti na Ngolana, a ne ja više izmjena. Pa čudi. Imamo još 18 minuta, dovoljno vremena za dva gola. Imamo Ronaldo, imamo Ruda Gulta, imamo igrača s kojim znam igrati. Ali nemamo sreće. Hajde, možda će sad biti nešto bolje. Mislim da on uzme ovako vrijeme. I sad ja nisam gledao i on je ufatio šuta, Lehmann je tu. I... Šta je ovo? Ofsajd je bio. Ide jedna gore, visoka lopta odmah za Lehmana. Sad ovdje uzeti u skoku. Ali loše. Uzeti ovu loptu treba što prije u vezi. Ako reći. Ajde, Ruda, ajde, ajde, go. Treba nam jedan go. Ali nama, ne njemu. Evo sad šanse. Ajmo Sterlinga. Ajmo sad. Evo Ronaldo. Evo. Evo greške. Možda je dobro što ga nisam izbacio. Pa čovječe, pa samo da dodam loptu. A možda malo pretjerujem s ovim dodavanjima. Stvarno nisam normalan. Ajmo, ima još vremena. Ide Ronaldo. Ide Ronaldo. Ide lopta za Sterlinga. A čovječ, ovo mora bit go. Ovo mora bit go. E da smo ovaj go dali, onda bi bilo tri put lakši. Ali pošto nismo, sad ćemo ga primiti sigurno. Ili ćemo izgubiti jedno 5 minuta koji su nam potrebni. Nećemo, imamo vremena. Imamo vremena i za akciju. Ide brza lopta za Ruda. Ide Ronaldo. A ne mogu. Ja ne znam da je lopta. Jednostavno, ja ne znam da je lopta, ali znam uzeti. I evo šanse. Ali ovo opet nisam dobro dodao. Nema vremena. Iskreno mislim da više vremena nema. Ali opet potruču da dam barem jedan gol za svoje potomke. Gledaj to, znači... Nam si da ovo do joystika. Nam si da ovo do joystika. Ajmo Sterling. Ajmo Sterling. Ovo mora biti gol. Dole vidim Ruda Gulita. Džaba vidi i on mene. Aha, ma ne vidi loptu. Ja, očigledno nije završila u gol. E da je ovo ušlo imalo bi možda još 2-3 minute. Ali pošto nije katastrofa. Prečka.
Pa čovječe, prazan go. Pa prazan go, ljudi moji. Pa ubili smo ga u drugom povremenu, pa zaslužili smo taj go više nek što je on ova dva i kako. Ufatio me dok sam ja imao trim. Ili dok sam griješio ovako zadavanje. Sad će on izbiti kraj. Ali možda, možda kraj. Eto ga, znači, prvi svoj food draft, 94 food draft smo izgubili. Nisam uspio da pobjedim. Izgubili smo u prvoj utakmici, sramota me je velika. Ali mislim da će sljedeći biti bolji. Ako hoćete, evo dobit ćemo neka dva peka. Tri, premium slugar, pek, gold, pek. Ovo ćemo otvoriti za čas. Otvorit ću samo ove gold pekove, zato što i silver nema ništa od njih. Možda bude neki walkout ili nešto, mada ovi gold pekovi su katastrofa. Evo što vidite, kuk ništa, katastrofa. Kuk ništa. Ovo, možda ovaj Nelson Fernandez nešto vrijedi. 6-5 ništa, ovo je sve katastrofa, sve ćemo to quick sellat. Gold pack, još jedan. Ajde, bar da nam izvuče ovih 15.000 koji smo izgubili. Za pa kost. Mislim da imam neđe oko 1000 i po. A čak nema ni onog squad fitness. 2000. Ništa, bit će ovo jednako dobar, možda 5, možda neke 3000 ukupno. Hvala vam još jednom što ste gledali ovaj video. Žao mi je što sam izgubio prvu utakmicu 2-0. Ali mislim da u sljedeću idemo da osvojimo odmah. U sljedećem videu. Hvala vam još jednom, kao što sam rekao, što ste gledali ovaj video. Nadam se da vam je bilo zanimljivo. Dođite ponovo na kanal, jer pokušat ću da svaka dva dana objavljem video. Iako nemam toliko vremena, ali pokušat ću nekako barem da u jednom danu snimim par videa, pa da onda stavim da se izbacuju. Lajkujte ovaj video, podijelite ga sa svojim prijateljima, subscribeajte se na kanal. Ovdje ću ostaviti svoj Instagram privatni, tako da možete ga, evo ovako ovdje, možete me tu zapratiti i pratiti sve novosti kad će novi video i tako dalje. Hvala vam još jednom i vidimo se, čao!